od blagodeti do ivice bankrota u proizvodnji mleka. Ovako bi se najkraće moglo opisati stanje u mlečnom sektoru zemalja članica Evropske unije. Sve je zapravo počelo 1. aprila, ali ne sa predznakom aprilske šale. Tog dana za evropske mlekare nastao je pravi sunovrat u proizvodnji belog napitka. Preciznije, posle više od 3 decenije prestao je da važi režim kvota u Evropskoj uniji, koji je iznosio oko 130 miliona tona mleka. Tako se u državama članicama uvođenjem ograničenja smanjila dotadašnja visoka proizvodnja mleka, čime se zapravo onemogućilo stvaranje viška sirovine na tržištu. Istovremeno snizila se i cena mleka za oko 30%, ali ni to nije sve. Usledio je dodatni udar na evropske proizvođače mleka. Naime, farmerima su ukinute subvencije, onemogućen je plasman njihovih proizvoda na rusko tržište zbog embarga na uvoz, a Kina nije imala interes za uvoz mleka i mlečnih proizvoda iz Evropske unije. U takvim okolnostima epilog je bio drastičan jer su usledili masovni protesti. Početkom septembra gnevni farmeri zaposlili su ulice Brisela blokiranjem saobraćajnica kako bi nadležnim evropskim institucijama ukazali na svoj težak položaj i da su mnogi od njih praktično pred bankrotom. Protestovalo je više od 6000 farmera koji su u prestonicu evropskih institucija došli sa oko 2000 traktora. Bilo je i sukoba između demonstranata i policije. Farmeri su tražili vraćanje subvencije i zabranu uvoza jeftinijeg mleka iz inostranstva. Nažalost, ni posle 2 meseca nakon velikog protesta situacija se nije puno promenila, a sam način iskazivanja nezadovoljstva farmera podelio je i građane Belgije. Blokiranje saobraćaja nije pravi način za rešavanje problema, ali oni moraju nekako da skrenu pažnju na situaciju koja ih je zadesila. O nedavnim protestima farmera teško je raspravljati. S jedne strane, uveren sam da farmerima ne odgovara cena njihovih proizvoda, a s druge, Evropska komisija im je ipak izašla u susret i na kraju dala poveću sumu novca. Možda bi trebalo uključiti i mlečnu industriju u rešavanje problema evropskih farmera. Zaista ne znam šta je najbolje rešenje. Ovakva gotovo istorijska dešavanja ne ostavljaju ravnodušnim nikoga ko je u lancu proizvodnje hrane. Farmeri ne dobijaju dovoljno novca za svoje mleko, ali ako protestuju, možda će se neko setiti da im da koji cent ili evro više za njihov proizvod. Ne znam da li znate, ali rad na farmi je izuzetno težak. A da evropski farmeri, čiji rad uistinu nije lak, nisu zadovoljni novim okolnostima, pre svega ograničenjima, ali i otkupnim cenama mleka na tržištu, uverili smo se lično prilikom posete porodičnim mlečnim farmama u 2 države, Belgiji i Holandiji. Moram prvo da kažem da je tačno, da je cena mleka pala za oko 30%, što je posledica povećane proizvodnje tog napitka u državama članicama Unije nakon ukidanja režima kvota. To je mnoge farme dovelo do toga da sve teže posluju i da su bukvalno pred bankrotom. Za moju farmu mogu reći da još uvek nekako funkcionišemo, ali prvenstveno zahvaljujući tome što smo mnogo novca uložili u objekte, savremenu opremu, kvalitetnu genetiku, mehanizaciju. Nije to jedini problem. Velike su i trgovačke marže na mleko i mlečne proizvode u prodavnicama, dodaje De Vriend. Da trgovci uzimaju kajmak ne samo u Srbiji, nego i ovde u srcu Evrope, uverili smo se i sami. Cena litre mleka u trgovinama iznosi između 1 i 2 evra, pa je uistinu opravdano pitanje proizvođača zašto su velike marže u prodavnicama kada se njihovo mleko otkupljuje po ceni od 28,5 do 32 eurocenta. U želji da saznamo šta o mlečnoj krizi kažu farmeri u Holandiji, zemlji koja prednjači u mlečnom govedarstvu i proizvodnji mleka, uputili smo se u grad Weesp, nedaleko od Amsterdama, na porodičnu farmu Nikoa Prunka, koji se sa suprugom Ingrid Wortel bavi proizvodnjom mleka. Potvrdili su nam da mlečna kriza postoji i da je proizvodnja mleka postala neisplativa. Gubitak u poslu je i više nego matematički jasan. Precizan je Niko Prunk. Right now this year we got a... Ove godine veoma se teško posluje u proizvodnji mleka. Otkupna cena je veoma niska i za litar mleka dobijemo 28,5 eurocenti, dok nam je proizvođačka cena 33 eurocenta. Pa gde je tu računica, pitam ja vas. Mi sada imamo gubitke na farmi i verujte da nije dobro u ovoj situaciji biti proizvođač mleka. There are all kinds of reasons.
Puno je razloga zbog kojih mi farmeri imamo nisku otkupnu cenu mleka. Mlečna kriza nastupila je zbog ruskog embarga i zbog povećane proizvodnje mleka u svetu. Americi, Kanadi, Novom Zelandu, Australiji i Kini. Izostao nam je izvoz. Mi smo i ranijih godina imali situaciju da na tržištu cena mleka padne pa poraste, ali ovo je sada već dugo niska cena našeg proizvoda. A osim mišljenja farmera, zanimalo nas je šta kažu stručnjaci u oblasti proizvodnje mleka, koliko je u situaciji mlečne krize koja je zahvatila Evropsku uniju zaista teško biti proizvođač mleka. Srdačno smo primljeni u kompaniji Frizijen, jednoj od vodećih firmi u oblasti mlekarstva u Holandiji. Kompanija se nalazi u gradu Leeuwardenu, gde smo od kompetentnih sagovornika imali priliku da čujemo ocenu poslovanja evropskih farmera nakon ukidanja režima kvota i nastupanja ruskog embarga. The milk price is at the level of the variable costs. Trenutno je niska otkupna cena mleka i farmeri dobijaju 25 do 29 eurocenti za litar proizvedenog mleka i ne posluju rentabilno. Moram reći da su otkupne cene mleka kod otkupljivača različite. The price of milk is now really low. Mogu da kažem da je niska otkupna cena mleka i iznosi od 25 do 26 eurocenti, a da je pritom cena proizvedenog 38 i 39 eurocenti. Računica je svima jasna. Verujem da će mlečna kriza prestati i da će naši farmeri iduće godine imati veću cenu mleka, to jest da će ona porasti. A kako bi pomogle evropske proizvođače i poboljšale situaciju u mlečnom sektoru, Evropska komisija i nadležne institucije uključile su se u rešavanje problema mlečne krize. Kako bi se pomoglo evropskim proizvođačima mleka, na nivou Evropske komisije usvojen je paket mera finansijske pomoći u iznosu od 500 miliona evra. A da li je ova novčana pomoć dala rezultat i videli se efekti, odgovor smo potražili u sedištu Evropske komisije ovde u Briselu. Portparol Evropskog komesara za poljoprivredu i ruralni razvoj Daniel Rosario rekao je da je Evropska komisija svesna ozbiljnosti problema i zbog toga je doneta odluka o finansijskoj pomoći. Očekuje se da mera tek treba da postigne efekat. Mi smo, čim je bio protest farmera u Briselu, brzo reagovali, kontaktirali smo proizvođače, udruženje farmera, relevantne institucije, kako bismo doneli što efikasnije mere podrške. Usvojen je plan finansijske pomoći u iznosu od 500 miliona evra, ali treba imati u vidu da je u svakoj državi članici različita situacija u mlečnom sektoru i da na nacionalnim nivoima treba pravilno implementirati, odnosno iskoristiti novac za prevazilaženje krize u mlečnom sektoru. A što na donete finansijske mere pomoći kažu farmeri? Erik de Vrin, belgijski farmer iz gradića Cvarn, ne spori da je svaka pomoć nadležnih evropskih institucija dobrodošla, ali ukazuje na gorući problem u mlečnom sektoru uz napomenu da ima i predlog. U narednih 15 godina Evropska unija treba više da podrži male farmere, koji sve teže opstaju, i da pronađe odgovarajuće mehanizme za regulisanje tržišta mleka, koje je, po mom mišljenju i mišljenju nas farmera, u rukama velikih mlekarskih industrija i kompanija. Donete mere mogu nam pomoći, ali važno je reći da je novčanu pomoć farmerima trebalo uputiti ranije, pre nastupanja krize, da mi novac dobijamo onda kada treba da plaćamo račune kako bi farme održali u životu. Ključno je po meni da se preventivno deluje. Mislim da će novčana pomoć dobro doći farmerima, ali treba prvo videti kako da se ona rasporedi i precizirati pravila korišćenja, jer nije ista situacija u poslovanju naše farme i farme u drugim krajevima u Holandiji. Zabeležili smo također i stav stručnjaka. I don't see that this directly will help us. Ako mene pitate za donete mere pomoći Evropske unije, ne mislim da će rešiti problem u proizvodnji mleka, jer i uzgajivači svinja također su na gubitku, te smatram da će deo novca otići i u oblast svinjarstva. Kako god, šta nam je činiti? Naši farmeri prvo moraju sniziti troškove proizvodnje mleka na farmama, zatim se mora razviti prerada mleka da se mlečni proizvodi i izvoze, a ne sirovina, jer tako se izlazi iz krize, sa proizvodima sa većom dodatnom vrednošću. A u sedištu Evropske komisije u Briselu navode da bi donete mere uskoro trebalo da zažive, pošto su u ovoj važnoj evropskoj instituciji usvojeni zakonski okviri koji su preduslov za sprovođenje finansijskog plana pomoći evropskim proizvođačima. U Evropskoj komisiji kažu da ne očekuju nove proteste i da bi finansijska injekcija trebalo da doprinese stabilnosti mlečnog sektora. Ipak ostaje da se vidi hoće li se mlečna kriza zaustaviti i da li će finansijske mere biti dovoljno efikasne.
Posmatrajući države članice i njihove nacionalne programe pomoći toj oblasti agrara, jasno je da će u najvećem procentu u proizvodnji mleka ostati veliki proizvođači i oni koji su tradicionalno u proizvodnji mleka, kao i oni koji su na vreme uložili u nove tehnologije, osavremenili objekte, to jest farmu, koji imaju kvalitetna muzna grla sa godišnjom produkcijom mleka od preko 8000 litara. U tom pogledu naročito se izdvaja Holandija, u čijoj se statistici može vidjeti da poslednjih godina imaju pad broja porodičnih farmi, ali se zato ne smanjuje broj visokokvalitetnih muznih krava, što potvrđuje samo konstataciju da će mlečnu krizu preživjeti velike farme. U prilog ovome dodajemo i sledeće, da će holandski farmeri nastojati da opstanu u proizvodnji mleka i budu na samom vrhu piramide u proizvodnji, može da posvedoči i ova slika koju smo zabeležili na manifestaciji Dan krava 21. oktobra, na kojoj su se uprkos mlečnoj krizi odazvali brojni farmeri, a posebno oni najmlađi, koji su budućnost holandskog mlečnog sektora. Za holandsku naciju bitno je da i dalje ostane dobro pozicionirana država u proizvodnji mleka u Evropskoj uniji, jer je za njih mlečno govedarstvo izuzetno važna oblast agrara, a držanje krava ima poseban značaj. Evo još jedne potvrde toj konstataciji. Žitelji Livardena su pre 50 godina tačno podigli ovu statuu krave. Kako smo mogli da čujemo, ona je za njih majka, jer su upravo u proizvodnji mleka mogli da ostvare profit i da izdržavaju svoje porodice. A sad da se vraćamo na domaće terene, da vidimo da li se mlečna kriza iz Evropske unije odrazila i na poslovanje domaćih proizvođača mleka. Ukidanjem kvota u Evropskoj uniji, ruski embargo na proizvode iz Unije i izostanak plasmana mlečnih proizvoda iz Evropske unije u Kinu uticao je na to da se talas evropskog mleka prelije na tržište naše zemlje i upravo to su najvažniji razlozi zbog kojih su se i naši farmeri našli u nezavidnom položaju. Nastupio je gotovo nekontrolisan uvoz mleka i mlečnih proizvoda sa evropskog tržišta. Kao odgovor na povećan uvoz, što je statistički dokumentovano, resorno ministarstvo uvelo je prelemane na uvoz mleka i kiselomlečnih proizvoda iz Evropske unije. Jugoslav Tomić, proizvođač mleka iz Stajićeva kod Zrenjanina, koji na svojoj farmi još od 2004. godine proizvodi mleko po evropskim standardima, za ekstra klasu mleka dobija 36 dinara, a računice, kako kaže, ima tek na 42 dinara. Po mišljenju tog farmera, donete mere u vidu prelemana samo su delimično pomogle proizvođačima mleka i, kako navodi, one nisu trajno rešenje. Jugoslav strahuje od toga šta će biti sa farmerima u Srbiji kada prestanu da važe zaštite mere, a istovremeno dođe do stabilizacije tržišta mleka u Evropskoj uniji. Kada se u Evropskoj uniji stabilizuje to tržište, da će to mleko koje je višak tamo preliti kod nas i verujem da se već preliva i da ćemo biti mi u strašnom problemu, da će se opet otkazivati, znači, sama kupovina mleka od farmera, od proizvođača, i mislim da će jako mali proizvođači nestati. Naš domaćin nije optimista kada je reč o budućnosti mlečnog govedarstva u Srbiji. Ako se ovako nastavi da mi imamo nesigurno tržište, nesigurne cene, ja mislim da u zadnjih dve godine da se prepolovilo stočarstvo, a mislim da u naredne godinu dana će da se još toliko prepolovi, i ako se ovako nastavi, ja sam razmišljam da ugasim stočarstvo. A da se mlečna kriza iz Evropske unije odrazila na poslovanje domaćih farmera, potvrdila nam je i Sanja Bugarski, farmerka iz Kule, ujedno predsjednica Centralne asocijacije proizvođača mleka Vojvodine. To se, kako navodi naša sagovornica, može videti kroz cene mleka u svakodnevnom otkupu. Pa ona se već odražava na nas, to je sigurno. Kažem vam, tim pre što mi pratimo taj trend pada cene. Mi smo sa nekih 40-41 dinar sada stigli na maksimalnu cenu od 38 dinara, koju nema niko, iskreno rečeno. Znači, to je neka cena koja je za nas bukvalno sanina, ostvariva je. Veliki farmeri imaju 37, male plaćaju 22-23 dinara, što je više nego tragično. Mi smo baš iz tog razloga i pre, da kažem, 10 godina pokušali sa državom da nađemo kompromisno rešenje, bar da imamo minimalnu proizvođačku cenu mleka, što znači da onda ti mali i najugroženiji ne bi mogli, zapravo mlekare ne bi mogle da im plaćaju koliko one žele i kako žele, nego bi jednostavno to bila minimalna cena koju bi oni morali da ispoštuju i da plate, bar da ti ljudi budu na nekoj granici profitabilnosti. Prelemani jesu uvedeni za mleko i kiselomlečne proizvode, ali ne i za mleko u prahu, kondenzovano mleko i maslac u velikim pakovanjima,
kako su zahtevali proizvođači, podseća Bugarska i dodaje da ukoliko se ne zadrže zaštitne mere, male su šanse za opstanak srpskog farmera. Mi još uvek nemamo prelemane na ta tri proizvoda. Takođe se nadamo da nećemo dočekati da uđemo u narednu godinu bez prelemana, jer mi jednostavno ne možemo i ovako jedva izdržavamo, tako da ukoliko ne budemo imali zaštitu bar sa te strane, ne verujem da ćemo postojati. A ko će postojati, odnosno opstati u proizvodnji mleka? Mali ili veliki proizvođači? Da li je produžetak prelevmana, odnosno zaštitnih mera na uvoz mleka i mlečnih proizvoda iz Evropske unije, rešenje za mlečni sektor u Srbiji ili pak treba tražiti neke druge mere podrške mlečnom govedarstvu? Šta kažu stručnjaci? Po oceni profesora doktora Dragana Glamočića sa Novosadskog poljoprivrednog fakulteta, eksperta za mlečno govedarstvo u Srbiji i savjetnika premijera za agrar, prelevmani kao vid zaštite domaćeg mlečnog sektora ne mogu biti dugotrajno rešenje. Oni neće rešiti krizu u sektoru mlekarstva, znači verovatno će se morati nastaviti s njihovom primjenom, međutim ono što mora da se uradi, odnosno već je to trebalo da se uradi prethodnih 10-20 godina, ali nažalost nije, mora da se povuku neki pravi potezi u ovom sektoru, da se krene na zaista prave strukturne promjene u njemu. Zbog čega ovo govorim? Zato što mi moramo pogledati prvo u istine oči. 70% farmi u Srbiji ima 1 do 2 krave. To je istina. Ako me pitate da li sam srećan zbog toga, nisam, da li je to dobro, nije. A isto tako, još da situacija bude gore, negde oko 25, pa čak nešto možda malo i više, ima negde maksimum do 10 krava. Znači mi imamo preko 95% farmi koje nemaju više od 9 krava. Znači vrlo mali broj ima onih. Zašto pričamo o broju krava? To što to podrazumeva, vi ne možete uvoditi sa nekoliko krava na imanju najnovije tehnologije. Jednostavno nisu ekonomski isplative. Da, naša agrarna politika mora biti skroz drugačija, mora biti usmerena na investicije u ovoj grani i da pokušamo ove farmere, teško ćemo mi od ovih što imaju 1-2 krave napraviti neke velike farmere, ali ovih što imaju 10 krava, sigurno da možemo uz dobre mere da napravimo od njih, pa ćemo polako 15, 20, taj proces će se nastaviti. Ima danas imate farme u svjetskim državama koji imaju po 20.000 na jedno mesto. Ne kažemo da mi trebamo imati takve farmere. Ali bez nekoliko desetina krava farmeri neće moći da opstanu u ovome i da uvode do nove tehnologije. To je nemoguće. Ili će se, pored toga što će imati 10-20 krava, baviti možda i povrtarskom proizvodnjom i tako dalje. Proizvodnja mleka ima svoje mesto u poljoprivredi. Zašto? Zato što krava daje mleko svaki dan. Ljudi na taj način dobijaju novčana sredstva da imaju svakodnevnu novčanu likvidnost da mogu da žive. Znači jedno imanje, ali na tome mora da se radi. Ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković istakla je da je resorno ministarstvo zajedno sa vladom radilo i radi na tome da se ova važna oblast poljoprivrede, kao što je mlečni sektor, sačuva, odnosno očuva stočni fond u Srbiji. Ona je podsjetila na to da prelevmani na uvoz mleka i mlečnih proizvoda iz Evropske unije važe do 31. decembra, ali ne isključuje mogućnost da se zaštitne mere produže. Mere su nepopularne, ne gleda se na njih blagonaklono, moramo da ih obrazlažemo, moramo da se za njih borimo. Mi ćemo se svakako boriti i posle 1. januara, ukoliko bude bilo potrebe da se nastavi sa, odnosno se uvedeni prelevmani produže, i verujem da ćemo uspeti, jer nema sumnje da je opredeljenje i nas kao ministarstva i vlade da se pomogne i zaštiti mlekarski sektor. Boškovićeva navodi i to da je resorno ministarstvo donelo niz mera kako bi poboljšalo stanje u mlečnom sektoru Srbije. Mi smo u ovoj godini zadržali premije za mleko, to su oni direktni podsticaji koje dajemo našim proizvođačima. Povećali smo iznose po muznoj kravi sa 20 na 25.000 dinara. Činimo i druge mere, dajemo i druge podrške, odnosno podsticaje za proizvodnju u stočarstvu, kao što je recimo subvencionisanje kamata za nabavku kvalitetnih priplodnih krava. Mi za kredite bankarske subvencionišemo deo kamate, tako da naši poljoprivrednici mogu da nabave domaće životinje, među ostalog i muzne krave, sa fiksnom kamatnom stopom od 4%. Takođe, kako bismo obezbedili da naše mleko bude sigurnije plasirano, podstičemo investiranje u sektor za preradu mleka, povraćaj, odnosno refundacija sredstava koja se koriste za nabavku opreme za mlekarsku
industriju je od 45 do 55%. A poznavaoci prilika u mlečnom sektoru smatraju da bi traženje modela farmi koje mogu opstati na tržištu i koje mogu biti konkurentne evropskim uz uređen sistem subvencija kako bi se povećala produkcija mleka na farmama, razvijanje kooperativa u kojima su farmeri akcionari u mlekarama, kao što je to recimo u Sloveniji, što farmerima daje sigurnost u poslovanju, mogli biti svojevrsni putokaz oporavka domaćeg mlečnog sektora. Sprečiti mlečnu krizu i propast proizvođača mleka kojih je u Srbiji sve manje, strateški je izazov za kreatore agrarne politike, naročito u oči krojenja još jednog budućeg agrarnog budžeta.